Trebinje je grad na Trebišnici, prelepoj reci. I ja sam trenutno u najlepšoj galeriji na svetu, ne samo u Trebinju, nego na svetu. A ovde je čovek koji je zaslužen za ovu predivnu galeriju, umetnik Milivoje Bokić. I Milivoje, kažite molim vas, napravili ste dakle najlepšu galeriju, kako se rodila ideja da baš ovde na ovom mestu bude ovaj raskoš? Pa odgovaram je, bio sam u Mostaru kod rijeke Neretve, pa tražio kod rijeke Trebišnice. Bravo. I onda ste sve ovo sami pravili, jel tako? Normalno. Da, da. I sada ovde se nalaze skulpture, vaše skulpture, od drveta i od kamena. I ovo je stalna postavka koju svi kada dođu u Trebinje, nije samo za Trebinjce, nego za ceo svet, dakle mogu da vide. Sve posjetioce koji dođu u Trebinje žele da posete, njima je otvorena vrata. Predivno. Ajde, kažite nam samo neke nazive ovih fantastičnih vaših, a mi ćemo da ih snimimo. Kako se zovu ova čuda koje ste napravili? Kažite nam. Što? Ajde. Snovi. Snovi. A vi, gospodje, svaka sanja da bude kraljica, na koncu kad to zmiri oči, nema kraljevstva, ovo je ta koja sanja. Sjajno, znači ovo su snovi. Dobro, kažite nam još neko kako se ova zove. A to je abstrakcija, kompozicija, jedna više ima dijelova, odnosno od jednog komada, ali je napravena na liči na ove likove koje sam ja tamo predstavio. Ali vrlo česta stvar na vašim skulpturama je nešto što i ja imam u Beogradu, a sad ću da vam pokažem šta je to, to je ovo. To je apstraktna skulptura, naravno sa dijelom modernika, ovo je prirodno kamen i drvo koje je sraslo u prirodi, a ja ga našao i digo otuda i ono normalno napravio skulpturu. Sve su ove skulpture u prirodi. Prirodna kombinacija drvo i kamen. Mislim, vrlo malo, bavio sam se dosta sa crtežom kao što je to tu, pa i sada pokušao nešto više, nisu stabilne ruke kao što su bile ranije. Da, ali ovo su ruke koje su porodile, da tako kažemo, neke od najlepših formi koje ovde možemo da vidimo. A ja vidim ovde nešto takođe zanimljivo, ajde kažite nam još ovo i neke to bude posledno. A onda ćemo da snimimo pogled na Trebišnicu odavde. Šta je ovo? To je posebna struktura postorata gde sam ja prošao tih 6 logora, pa mi je onda palo na pamet i ovde nadio ime prepoznanje, nek se prepozna koji je zločin radio. Bravo, to ste sad rekli božanstvenu stvar. Bili ste u 6 logora, u 6 logora tokom ovih naših nesrećnih zadnjih ratova. Kažite neke logore. Pa nema, to je vojna avlanta Mostar, onda Dretelj, Grabovina, Ljuboški, Lora u Splitu, opet Heliodrom, tako da vas više nema, gadi mi se o tome i govori. Bravo, ali onda, gospodo drugovi, gledajte ovo pa se prepoznajte. Aha. Šta je to? Kažite šta je to? Molim? Kažite šta je to, ovo? A ovo je život. Ovo je jedan utkan dio unutra koje je sraslo. Ta je skulptura trebala da bude ostala u Danskoj, ali nisam dao, vratio sam ovdje da je. Tako je, šta će u Danskoj, neka bude u našoj zemlji, u našoj domovini. Tako mi je tražena grotka, nisam dao. Milivoje, ovo je divno, ovo je jedan praznik za oči. Ja savjetujem svima koji dođu u Trebinje da apsolutno ne propuste ovu galeriju, ona je toliko impozantna, vidjet ćete je čim uđete u ovaj grad. Nalazi se na reci, Trebišnici, i hvala vam puno na ovom kratkom radu. Drago mi je što ste navratili. Hvala vam.